šestara, sedmara na umenje. I meni se oduzme 100 eura, dadne se drugom. Meni nije za to 100 eura, nego sam ja tad i u to vreme bio najaktivniji. Kako god ja pogledam, kad se nomlje kao i sinoć ti što se oduzma 100 eura, ne samo da se radi o meni, nego svi koje je s kim najbolji toga glasa najaktivniji, ako ga najviše mrzi, to taj najneaktivniji. Uopšte ne idu pored desno, nisu oni zmaji pravični, nego su to ljudi, gledajući sinoćnje one nominacije, nek pogledaju dobro ko je god s kim dobar. Ko glasa za matoru, s koga glasa matora, samo koji je najviše, najmanje aktivan Željko što ga mrzi, najaktivniji Miki što je ta ista matora. I to kad pogledaš, i meni se to ogadilo, gdje sam ja u to vrijeme kad sam nagađivan i ja kažem, od sada donosim odlogu da glasam kad sam najaktivniji ja, da sam ja, a smatram da jesam, a najneaktivniji onaj ko bojkotuje, onaj ko primjer što je bojkotovala sad Jelena. Jelena ovih dana štrajkovala, to ne valja za kolektiv. Mislim, kad mislim za kolektiv, mislim na tebe, mislim na 150 ljudi koji ovdje hrane svoju djecu i koji, i to je meni krivo, ja sam za kolektiv ovaj srcem i dušom, ja volim ovaj kolektiv. Ne gledam ovih. I recimo sinoć je došlo nominacije i ja fino lijepo imam svoju ovog koji mi je doktor poklonio na svim srnarskom, ali sam sinoć je odmuke poklonio, ne meni da crta, on ne meni crta. Nema mi je zauzio svoju olovku i tamo piše i Jelena najneaktivnija zato što bojkotuje, štrajkuje glađu. Dođi, stavila sam kao. Štrajkuje glađu i ovih dana bila je samo po sobama, po izolacijama, uopšte nije bila aktivna. A najaktivniji sam ja zato što to nisam bojkotovo, na razliku poređenje pravim od Jelene, da sam ja, jer je ona u mrtvoj trci prošli put bila sa mnom, ja sam s Jelenom ne sveđam, ali hoću da dočaram. A tamo si, aha. I upravi, ko sam ja, ko je Jelena, jer je prošli put Jelena uzela drugo mjesto, ja treći, ja ga struo. I ja sam to smatrao ispravno. I ali fino, dok sam, i ništa, ne bi uprava, ništa, ne bi ništa, ne bi ništa ovaj, ne bi ništa produkcija. I prošli put kad sam to bojko to kaže, izme nekog drugo, jel sam uništi, ponište taj glas. Ali dok sam ja u vreme pisanja, ovo da ti kažem, moja suština, dođe ona vješca, ona vesna koja mene sjedi, daj olovku da ja pišem. Čekaj, dok napišem da će to olovku. Dok ja, a ja nisam završio. Ona daj olovku. E, dok završi. A olovka prvo moja. E sad je i nemam, zato sam je dao nemiti. Da crta. Ne treba je olovka. I znači, ona dođe i čita šta ja pišem. Prvo kad ti čitaš novine, ako smo u društvu, štakav ja imam čovjek, to je neko to, ja sam tu zavirio mi članke, to je teška, tipična nekultura i to je seljaka. Ona virila u tvoje. I ona viri, a ja ovako rukom zaklanjam, a ja ne vidim kriš, šta ti nekako Bojana mi nema. I ona ti ima nehrabrost, evo ga Bojana nominije sam sebe, nema pravo. A onda od ozgo komanduju Bojani. Ako nominije sam sebe, kaznit ćemo 200 eura. E sad kad bi rekli kaznit ćemo ga 2000 eura, ja neću je riječi pogledati. Za takvi čovjek, ja i dalje napišem ono što sam mislio i povedem. Bojana čita, od ozgo se javlja, kazna 2000 eura. 200 eura, da su rekli da je kazna 20.000 eura, ja sam takav čovjek. Ne može... Ti ne bi to promenio. Ne bi. Za 20.000 eura. Jer ja sam čovjek od riječi. Ja ako smatram da je nešto ispravno, ne bi nikad me se strijeljanje izvedla. Rekli sad ćemo, nek vidi narod da me strijeljaju, izvedite me, strijeljajte. Ja sam zmaj, ja sam živio 56 godina, ja ne živim za svoj život. Dakle, ovdje živim za nešto drugo, živim za ideale, živim za istoriju.